Kad radim sa nekim, bilo da su to neki građevinski radovi, stolovi, bilo šta da kupujem ili da neko nešto radi, ja očekujem da ispune dve stvari, ali najbitnije mi je brzina. Jer ko ima brzinu, on ima dobru logistiku, brzo neko nešto da uradi, on mora da ima dobru organizaciju i da je posvećen to. Znači da mu je to biznis i da je tome vrlo, vrlo, vrlo posvećen. I kada s nekim radim, ja ne tražim cenu. Dovoljno je brzina i kvalitet da te dve stvari ispune i on je moj postani prijatelj i radimo dugoročno. Ja te ljude prihvatam i ja sa tim ljudima nastavljam.